Kakav je osjećaj sada? Da, kada idete ulicom pa vas prepoznaju, pa se okreću za tobom. Jel prije? Pa naravno da prije, mislim, ne znam ko mi ne prije da kažem slava, ako se tako može nazvati ovo u čemu sam ja sad. Prepoznaju me ljudi na ulici, ne samo u Mitrovici i u Zečinu, pošto inače dosta ljudi me ovde znali pre nego što sam počeo snimam film, jer sam uvijek bio neko dete, ono, nestašno i svi su me znali posebno tako. Šta, Denise, trenutno radiš sem škole? Čime si preokupiran ovih dana? Pa, ovih dana nemam nikakvih aktivnosti, igramo, bavim se sportom, rekreativno, s društvom. Provodimo dane, izlazimo s drugarima, s drugaricama. Tako da uvijek je bilo opušteno i pre nego što sam snimio film i posle, tako da sam ostao isti s drugarima. Ali tu ne treba zaboraviti i veliku ljubav prema motorima. Tako je, ja inače u slavno vreme volim provodim na motoru. Vozim motor po Mitrovici, Zvečanu, kupio sam ga prošle godine i drago mi je zbog toga. Je li to od prvog honorara ili? Pa, može se kaže, da. Može se kaže. Mada, možda i nije, ali... Pomogli mama i tata? Pa, mama i tata su mi ipak kupili. Česte obaveze na snimanju i koje imaš, svakako podrazumevaju izostanke iz škole. Imaju li razumevanja ovde u Mitrovačkoj gimnaziji prema filmskim obavezama Denisa Murića? Pa, naravno da imaju. Meni je direktorka škole izašla u susret i kao i ceo nastavni kadar koji su mi nekako pružili podršku sa te strane koja mi je bila potrebna time što nisu bili prema meni strogi, nisu me ispitivali čim bih došla sa snimanja i sa festivala na kojima sam bio, tako da sa te strane škola mi je pružila podršku u najvećoj mogućoj meri. Ti si ipak znala da opravdaš poverenje, odličan si đak. Tako je, tako je. Na kraju drugog polugodišta uvijek odlično. Šta to znači zapravo? Da malo... Pa, zapravo, prvo je proba. Proba. Koji je omiljen, koji ti je omiljen predmet? Pa, nekako nikad nisam izdvajao predmete, sada mogu da kažem fizičko, ali je to previše ono... otrcano, da kažem tako, tako da... I veliki odmor nije. Veliki odmor, da. Ali nekako najviše osjećam afinitet prema hemiji, u stvari... Volim onaj deo u laboratoriji, eksperimente i to kad radimo, a teorija mi nije zanimljiva. Otišao si iz enklave, postao si ničije dete, desio se procep. Je li ovo zapravo dokaz da uz malo sreće snovi mogu da se ostvare? Pa tako je, u stvari na neki način, jer svima kojima sam ja pričao moju priču ne mogu da mi poveruju koji je to splet ovih... Srećnih okolnosti. Tako je. U stvari, od samog dela gde je počelo, gde ja nedeljom nikad ne izlazim, a tada sam baš izašao. Vraćao sam se s treninga, krenuo sam kući, ipak nisam otišao kući, tako da previše je tu bilo slučajnosti da bi priča delovala nekom realno. Ali ipak to jeste tako i samo u životu treba malo sreće da se na dato mesto i u dato vremenu nađe. I da se poklope sve kockice. Tako. Ako je enklava zapravo bila slučajnost, pa onda se desilo ničije dete, pa onda i procep, kako sebi opisuješ to što si za vrlo kratko vreme uspeo da snimiš čak tri filma? Pa ne znam, nekako... Našao sam se u tome sasvim slučajno i sve je krenulo velikom brzinom, tako da ni ja nisam, ja i dalje ja mislim da nisam svestan uspeha koji sam postigao baš zbog toga, jer sve se nekako dešavalo brzo i kako mi je rekao reditelj Dejan Zečević Procep, pa kada smo se prvi put videli da pričamo o filmu, gde mi je on ispričao priču i on je meni rekao, kaže, ja kad sam gledao tebe u enklavi, rekao, u ničem detetu, kao rekao sam, dobro, svakom glumcu se posreći jedna uloga. Ali kad ste gledao u enklavi, shvatio sam da ti se nije posrećilo, tako da nekako nisam ni dalje svestan šta sam sve postigao jer se sve odigralo velikom brzinom. Enklava je specifičan film koji govori o ovoj surovoj kosovskoj realnosti. Koliko je bilo teško spremiti se za ulogu dečaka koji je u ratu izgubio oca? Pa, na neki način pripreme nisu bile teške zato što su se reditelj Goran Radovanović i njegov asistent Tanja Brzaković trudili da nama bude i snimanje i deo pre snimanja što lakši,
i sve smo rešavali kroz igru. Nikada nije bilo napeto kada smo mi bili u kadrovima, jer je Goran Dvanović se trudio stvarno da nam olakša cijelo snimanje i sam tog snimanja i to je nekako nešto što mi je najviše značilo da se opustim i pred kamerom i pred ostalim članima ekipe. U ovom filmu zapravo nemaš puno teksta, ali ipak, da li za tebe možda ipak bilo teže da dočaraš sva ta osjećanja kroz koje prolazi tvoj lik sa toliko malo teksta? Pa naravno da jeste, jer uvek je teže mimikom pokazati šta hoćete, šta želite, nego rečima. Ali na tom delu sam puno radio sa rediteljem filma Vukom Šumovićem, koji je imao neki sličan način obhođenja prema glumcima kao Goran Radovanović. On se prema nama obhodio kao prema deci, kako je i trebalo. I uvek sam osjećao neku podršku s njegove strane i kada bi grešio i kada ne. Tako da me je to nekako uvek održavalo nekom balansu na snimi. Je li bio problem to što ne znaš albanski? A glumio si dečaka koji je albanski nacionalnost? Pa nije to. Fiona Jelić je inače bila naš mentor koji nas je učila albanskom jeziku. U stvari ne albanskom jeziku, nego samo replike iz filma koje smo svi naučili. Tako da možda nismo pričali na albanskom, možda bi bilo nekih improvizacija, a ovako ipak nismo mogli jer niko od nas nije ne zna dovoljno. Je li bilo treme, sada mogu da kažem da su to i tvoje kolege od Nebojše Glogovca, Anice Dobre, pa i Ćun Ljajića koji glumi ovom filmu? Tako je, i Miodraga Krivokapića. Pa normalno da jeste, nekako uvek kada vidite te velikane srpske umetnosti pored sebe, uvek se malo osjećate, zapitate se u stvari šta sam ja postigao da stojim pored ovog čoveka, a ne da igram u kadru sa njim. Tako da je meni bilo veoma drago zbog toga i evo jedna anegdota da sam ja sa Nebojšom Glogovcem igrao šah. Ko je bio bolji? A o tome nećemo sad. Dobro. Nećemo zbog Nebojše. Da, dobro. Šalim se, bio je on bolji ipak. Šta su roditelji rekli, a šta drugari kada su čuli da ćeš eto imati prvu ulogu, da ideš na snimanje čak u Valjevo, da ćeš tako provesti letnji raspust? Pa meni otac prvo kući nije verovao kada sam došao sa audicije i on je mene su kući svi zadirkivali po pitanju toga jer ja sam došao kući i rekao je ljudi bio sam na audiciju za film, možda ću da snimam film. I u stvari mi smo to i zaboravili neposredno posle toga jer niko se u mojoj porodici nije bavio glumom niti je iko imao želju da se bavi glumom niti sam imao neku povezanost s tom vrstom umetnošću. Inače moj otac je svirao saksofon u bendu OK Band iz Kosovske Mitrovice sa Petrom Rakićem, ali nikad nisam imao afiniteta prema glumi. Tako da kada se desilo to, meni kući nisu verovali, čak mi je otac rekao da im kažem da ne glumim, samo leteće životinje. Zašto? Nemam krila. I onda? Pa onda je u stvari konobar iz hotela Saše Dedovića zvao tatu posle možda meseci i po dana i rekao jer hoću ovaj dođi da te vidi neki čovjek da te pita nešto za Denisa. Međutim, moj tata mislio da je u pitanju neki nestašluk možda. Tačno, da, on nije imao predstavu da se radi o tome. I onda je on uzeo, otišao tamo i Goran ga je pitao da li bi ja mogao da ostavim i to je za nas u kući bio šok i kada sam nekako ušao u te vode, shvatio sam da mi je i to mesto. Šta ti se najviše sviđa u tom svetu? I u tim vodama. Ljudi koji čine ekipu na snimanju. I sam tog snimanja. To je magija prava. Tačno. Jer ljudi kad gledaju film, oni imaju predstavu samo to što je ispred kamera, a ne imaju predstavu ljudi iza koji čine sve to. Kao evo i na primjer sad ljudi koji gledaju nas, oni će misliti da smo samo mi tu, a u stvari tu je četvoročlana ekipa koja radi na ovom snimanju. Tako da uvek volim da napomenem ekipu jer su oni najzaslužniji kako ispadne to. Jer reditelj i glumac su tu samo zbog snimanja i u stvari samog snimanja filma. Puno tehničkih stvari je ipak na drugim ljudima koji naporno rade. Upravo negde u to vreme došao je i poziv od Vuka Rašumovića
I sad, zaista mi interesuje, tražio je dečaka koji će da tumači lik iz jedne istinite priče. Tražio ga je u Srbiji, Bosni i među tolikom decom nikoga nije ubedio. Kako si ga ti ubedio zapravo da je ta uloga kao stvorena za tebe? Pa, u stvari, ja mislim da i dalje nisam svestan da kada odem na casting treba da reditelju pokažeš da ti je stalo. Da, jer ipak mi smo deca, nemam ja taj odnos prema ulozi kao stari glumci, ali za tu ulogu je veoma bilo specifično to što reditelj nije želeo uopšte da me vidi, jer je otprilike imao nekog glumca u glavi iz Bosne. I on čak nije želeo ni da me vidi, tako da je onda pristao, ali na kratku uveče, to čak bilo oko 12 sati, sam otišao u pozorište Boško Buha, tu smo probali nešto i on mi je rekao u redu, ali zvaćemo te drugi dan. I mi smo nekako otišli kući sa namjerom, sa mišljenjem da uopšte neće biti ništa od toga, međutim kada je on zvao i već sam krenuo da dolazim na redovne probe. I onda je on mene odveo u kostim za probanje za glumu i do tada mi nije rekao da sam dobio ulogu. Ali normalno kada svaki dan dolazite na probe imate osjećaj da ste dobili ulogu. I onda je on mene pitao i onda je mene rekao dobio si ulogu, čestitam jer si iznenađen. Ja sam ga samo pogledao i rekao nisam. Kako da budem iznenađena, ono, ceo tok mi govori da sam u cijeloj priči. Kako su izgledale te probe i šta je zapravo u tom susretu bilo presudno? Šta misliš, šta je njega tu oborilo s nogu pa je shvatio da je Denis zapravo odličan za ulogu Harisa? Pa, on je u stvari mene pitao za kućnog ljubimca i ja kada sam krenuo da mu pričam priču, ja sam se rasplakao jer su mi inače ubili to kuće i onda je on valjda tu vidio da ja imam to osjećanje koje je potrebno tom dečaku iz filma i tu je prepoznao da sam ja možda taj. Kako si reagovao kad si pročitao scenarija za film Ničije dete? Ja scenariju nisam uopšte pročitao do sredine snimanja filma jer baš iz tog razloga da ne bi glumatao na snimanju i svega ostalog, reditelj je želeo da ja i on kreiramo zajedno lik i uporedom je pričao na snimanju. Improvizovali smo dosta, tako da baš zbog toga da ne bi ja imao neku svoju viziju u glavi i nije mi dao da pročitam scenariju, mislim da je tako bilo još i bolje. Haris je zapravo dečak koga su u bosanskim šumama odgajali vukovi. I on tokom svoje socijalizacije pokazuje širok spektar emocija. Bilo teško dočarati sve to, s obzirom da je priča istinita? Pa, ne znam, jeste u stvari, ali opet ću da ponovim da ekipa koja je na snimanju poboljšava atmosferu. I naša atmosfera na snimanju je bila podignuta na tom nivou gde je meni bilo snimanje mnogo prosto i lako, tako da sam se osjećao prijatno i nije mi bilo teško ni pred kamerama ni na snimanju. Ničije dete je istinita priča. Imaš li nekih informacija šta se na kraju desilo sa Harisom, koja je njegova životna priča? Pa nema ni reditelja, ali otprilike kažu da je u stvari, da se on u stvari, ne znam, na kraju filma, ne znam da li ste možda obratili pažnju, on se vraća u šumu i smatra se da je ipak poginuo u ratu, i da ga je pogodila granata ili je stao na bombu, nisam siguran, ali u stvari misle da nije živ jer nisu čuli o njemu podatke dve godine. Kada nema podataka o čovjeku dve godine, vodi se kao nestao. Procip je prvi naučno-fantastični film koji je snimljen i rađen u Srbiji. Ono što je karakteristično za ovaj film jeste da i su glumci koji su glumili u njemu došli čak iz Hollywooda. Kako je to iskustvo bilo za njega? Pa super, u stvari ja nisam ni znao iskreno o Katarini Čas koja je inače glumila sa Leonardo DiCaprio u filmu Vuk sa Wall Streeta. Kada sam bio na premijeri filma Procep, u stvari, ja sam tada rekao Katarini da sam je primetio u filmu, inače ja sam gledao Vuk sa Wall Streeta baš odavno i onda nisam obratio pažnju na glumci i na sve ostalo. Međutim, kada sam čuo njen naglasak u filmu, to je bilo nakon snimanja Procepa, ja sam rekao, wow, evo je Katarina Čas. I onda kada sam je video, ispričao sam je on nevjerovatno da sam kući sasvim slučajno video nju u filmu, nisam imao predstavu da je ono tu. I kako je to iskustvo za tebe biti u istom kadru sa tim zvezdama i glumcima koji dolaze čak iz Hollywooda? Pa,
bilo je stvarno super, ali meni je ipak zanimljivo da su oni sasvim normalne ličnosti. Katarina Čas je prema mene bila stvarno odlična I puno smo komunicirali tokom snimanja I između kadrova, tako da je ne samo u kadru, nego I na celom snimanju mi je baš bilo prijatno I velika čast, naravno, stajati pored tih velikana. Jel to znači da si dobio poziv da ideš I u Hollywood? Pa za sad ipak nisam, ali nadamo se, čekamo. Dobro odigrane uloge I zanimljive priče, naravno da su recept za uspeh. Kako je Željk si? Jel ovako svakodnevno? Uvijek ovako. To je lepota u stvari, ali kada prođe ovako ljudi, javljaju se. Ja sada, kad na primjer prođem kroz grad, ja se hiljadu ljudi javim I oni meni, tako da to mi stvarno nekako da neku potvrdu da sam I dobar čovjek I glumac. To je jedna od nagrada zapravo. I potvrda da je dobro odigran posao. Da se vratimo onom prethodnom pitanju. Znači, konstatovali smo da dobro odigrane uloge I zanimljive priče su recept za uspeh. Da li si se ipak nadao svim ovim nagradama? Ne, naravno, nikad nisam imao očekivanja ni sa strane filma Niče deti, ni Enklava. Dobar dan. Dobar dan. Nisam imao nikakve očekivanja. Jel da? Zato smo I ovdje danas zbog njega. Jel nismo pogrešili? Nismo pogrešili? Kulturan, uvijek se javi, dobar. Eto. Evo reći, da se čudeš. Čemu pričamo mi više? Pa nisam imao očekivanja ni od jednog od filmova, niti od Enklave, niti od ničeg deteta, zato što nekako nikad... Nisam imao predstavu ni ovom životu, niti o nagradama koje se mogu dobiti u stvari ni za glumu, ni za film. Tako da uopšte nisam razmišljao o tome, ali kada sam prvi put bio na Venecijskom festivalu I kada su krenuli da stižu te nagrade, svi smo bili zatečeni I ipak nismo bili svesni tog uspeha koji smo postigli. Tako da su, ali za nas u stvari nagrade predstavljale uvek I uvek će predstavljati potvrde da smo uradili neki dobar posao u stvari. E sad, interesuje me kakav je osjećaj festival. Okupio se od sunca. Festival, evo, govorimo na primjer u Veneciji, tu su ljudi koji u ovom poslu zapravo znaju šta je dobra gluma, šta je dobar film, dobra priča. Ti pred tom publikom staješ, primaš nagradu. Kakav je osjećaj? Pa, tamo je bio stvarno čudan osjećaj jer nisam mogao u stvari da se saberem niti ja ni reditelj Vuko Šumović nakon prve projekcije u Veneciji I stvarno čudno nas će vidjeti toliko ljudi na jedno mesto prvi put I ja uvek inače kad treba da se poklonim imam neku pozitivnu tremu jer čudno je stvarno pokloniti se tim ljudima, to je nosi određenu odgovornost koju ste pokazali prethodno I kada cijela sala podigne I aplaudira To je stvarno nešto najlepše osjećaj koje sam ikada doživio u životu I tada, evo I sada sam se baš... Hoće li srce da iskoči? Putovanja, festivali, koliko to tebi znači? Pa znači mi puno, naravno, I ljudi koje upoznam tamo I ljudi koje sretnem na festivalu, sljedećem koje sam upoznao na prethodnom, to je neka u stvari čar spojiti ponovo sve te ljude, jer... Ja, na primjer, sada nisam u kontaktu sa nekim ljudima iz sveta glume I filma iz Beograda, naravno sa ljudima s kojima snimam film sam dalje u kontaktu, ali te ljude koje vidim na festivalu, vidim ih opet, tako da mi to puno znači I volim da sretnem tako ljudi na festivalima, nekako je to posebna atmosfera. Poslednja nagrada u nizu je došla od filmskih kritičara za najbolju ulogu tokom 2015. što se... Muškarac se tiče, je li tako? Tako je. I jesi nadao toj nagradi? Nisam, stvarno, to je jedna velika nagrada I ljudi koji su bili u mojej konkurenciji. S kim si bio u konkurenciji zapravo? Pa, bili su tu glumci, sada ću vam nabrojati. Bio je, mislim, Nikola Rakočević, Strahinja Blažić, bilo je baš dosta glumaca I nisam verovao da su se u njihovom društvu ja nekako istaći na neki način, ali verovatno su to... U stvari članovi I žirija kritike prepoznali I nisam stvarno verovao da ću dobiti tu nagradu I kada sam je dobio, bio sam potpuno zatečen I ceo taj dan mi je nekako bio ispunjen tom euforijom I atmosferom. Kako reaguju roditelji na sve ove nagrade? Roditelji su kao I uvek prirodni,
on je u stvari kući, ja uvek imam neki odnos s roditeljima normalan, bez obzira na broj nagrada i uloga koliko ću da imam, ja sam uvek na istom. Jel to bude ovako, Denise, javili su, stigla još jedna nagrada, ali o tome ćemo pričati kad ješ da kupiš hleb i kad se vratiš. Tako, bukvalno. O, dobro rano. Jel sam sada, jesu li sada devojčice zainteresovanije za druženje sa tobom? Pa, kako, ko je? Jesu, u stvari jesu i normalno, čim snimite film, u stvari, da kažem, mi ste neki način faca. No, da, normalno mi to prija, ali ipak ne volim takva druženja nakon snimanja filma, nekako nema tu čar. Reci mi, ako nije tajna, imaš li djevojku? Pa ima nešto. Kako ona reaguje na ovu tvoju slavu? To njoj odgovara ili je, nismo, baš nije baš ti? Nismo mi po toj priči ni... Nismo mi ni po tom pitanju ni pričali, niti vodili neku raspravu. Normalno, sviđaju se filmovi, gledalo je oba, ali nemam ništa, nismo pričali po tom pitanju. Obaveze na snimanjima, obaveze u školi. Ostavljaju li vremena zapravo da čitaš nešto što nije u okviru i programu školske lektire? Pa naravno da ostavljaju. Ja sam sada u nekim godinama u stvari gde meni to i možda i nije toliko zanimljivo, ali ipak volim da odvojim vremena, pročitam knjigu. Na Drini Ćuprija sam Ivan Andrića pročitao čak i pre nego što trebalo za školu, jer i nisam znao, pa da sam morao opet da je pročitam za školu kada mi je bila potrebna, da bi se setio svih tih detalja oko mosta. A sada sveže pročitano je Lovac na zmajeva od Halida Hosseinija. Je li to do sada najbolja knjiga za tebe koju si pročitao? Lovac na zmajeva, definitivno da. Da, priča koju ima je čudesna i stvarno bi nekako... Mislim da sam dovoljno zrela i mislim da su i moji vršnjaci dovoljno zreli da shvate priču koja je u knjizi. U filmu koji je snimljen po nekom romanu koji si pročitao, kom bi volao da igraš? Ja, šta je ono što bi volao da poneseš na veliku platu? Ne znam. Nisi razmišljao tako? O tome nisam. Dobro pitanje, razmišljati sigurno, za sad nisam razmišljao. Možda još rano? Pa, i da. Fudbal je kriv zapravo što si svratio na jednu audiciju koja je tvoj život okrenula za 360 stepeni. Ostavlja li ti vremena sada za sport? Igraš li fudbal? Pa volim, da, i fudbal i košarku sa vršnjacima volim da odigram. Rekreativno naravno, ali ipak i to ima svoju čar kada se s drugarima iz škole skupite i odigrate fudbal. Nekako to je nešto najlepše, to druženje i sva ta atmosfera tu je super. Kakvi su ti planovi za ubuduće? Pa za sada srednja škola, pa posle fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, pravamo na akademiji. Tako da što se tiče toga, to je to. Jesi ti kupio zapravo ulaznicu? Ajde, sam i drugar. Vidače! Ćao! Ne, tamo. Nisam. Tamo. Da li si ti zapravo sa ova tri filma kupio ulaznicu za fakultet dramskih umetnosti? Pa... Ne, definitivno nisam, i ne bih volao da jesam, jer bolje da me cene po onom što ću pokazati nego ono što sam već pokazao, tako da... E sada kada govorimo o toj svetskoj slavi i kada govorimo o svemu onome što si vidio, što ćeš tek videti, vrlo važan segment čitave te priče je Zvečan. Šta on tebi znači? Pa Zvečan, odredi, Zvečan je sam po sebi pričan. Čudisna po svojoj istoriji postojanja i... A tebi lično? Pa meni nekako nikad ne bi. Čini mi se da gde god odem mora bi jednom mesečno da se vratim. Nekako znači mi puno zbog društva i zbog ostalog, zbog same atmosfere u Zvečanu. Nekako tamo tome se osjećam najispunjenim i to je nekako mesto gde najviše pronalazim sebe. Evo, sad kad pričam, ne bi mogu sad stignu da ispričam šta mi sve začne znači. Ovako, gužva i u ovom gradu, evo u Mitrovici pohađaš srednju školu, skoro da je nemoguće normalno proći trotoarom od parkiranih vozila. To tebi ne smeta? Pa, dobro, to je uvek tako bilo. Mislim, nije uvek, nego tako je sada i ja nemam ništa protiv toga, jer mislim, normalno da imam po trotoarima je loše parkirati se, ali je još gore po ulici, iskreno. Tako da, kada već grad nije obezbedio garažu gde bi se ova auto mogla da stanu... Nema gde, mora tako. Kako rasti u okruženju u kome je stalo napeto? Jesi privikao na sve to? Pa meni u stvari uopšte nije napeto.
meni ovde normalna atmosfera i svima Vršnjacima je ovde normalno, jer ovo nije enklava, ipak on se ne može nazvati enklavom i ovde je sasvim normalno. Šta je ono što bi na kraju mogao da poručiš gledacima RTK 2 koji su Denisa Murića kroz ovu emisiju Moj život, moja priča upoznali jednoj drugačijoj ulozi? Ulozi srednjoškolca koji živi i voli svoj grad više od svega. Pa ne znam šta bi mogao sad baš da poručim, ali neku poruku da dam možda, jel? Bilo šta. Pa kako je? Jel ovako? Moram da pitam, non stop prolaze tvoji drugari, poznanici, oni koji manje ili više znaš, jel teže je bilo danas snimati ovaj intervju ili na filmu? Nema te predstavu koliko je meni teško snimati ovako jer svi gledaju, evo, i ovo iza što prolaze, sad su mi drugari, tako da... Svakako oni će imati priliku da vide kako je sve to izgledalo na kanalu RTK 2. Ja zaista želim da zahvalim što si svoju deo svoje priče, ali i deo bogate karijere za jednog 17-godišnjeg dečaka ispričala za RTK 2. I ja se nadam da je ovo zapravo samo jedan početak sjajne karijere, da ćeš se tek pokazati u pravom svetlu, svima pa i nama, i da ćeš se ipak rado sećati ovog intervjua koji si dao za RTK 2. Hoću, naravno. Hvala i poručit ću da bez obzira na uspeh koji postanite, ostanite svoji. Hvala ti puno što si bio svoj danas. Hvala vam.